Nijedna terenska ambulanta od početka COVID-a ne radi. Izuzetak je ambulanta u selima Gornjeg Visoka, gde samo ličnom voljom lekara koji izbrinjava to stanovništvo, periodično ode i sagleda ove pacijente gore, podeli terapiju. Inače, sama malo pre spomenuta situacija sa kadrom koji mi imamo na raspolaganju, naterala nas je da sve koncentrišemo ovde i zato su seoske ambulante ostale bez svojih lekara. Oni će se vratiti nazad u onom trenutku kada se situacija bude malo smirila. Letos je bilo nagoveštaje da ćemo možda moći da vratimo ove krupne ambulante, međutim, izgleda da smo se i suviše rano ponadali. Relativno rano je krenuo novi talas COVID-a i lekari su ostali, da tako kažem, zarobljeni ovde u Pirotu.